Ja bih najprve da čestitam svim Romima, ali posebno Romima u gradu Pirotu, Svetski dan Roma. I zahvalnost Udruženju Tertipe što je baš izabralo ovaj dan za ovakvu lepšu manifestaciju kakvu imamo danas, a to je otvaranje ovog centra gde imamo priliku već da vidimo decu koja su došla i koja će imati odličnu obuku i podršku tokom projekta, što je cilj, dakle, da njih podržimo. Grad Pirot je, dakle, napravio taj lokalni akcijni plan pre 3 godine i puno od toga je uređeno na poboljšanju položaja Roma u gradu. Naravno, još puno toga je ostalo što planiramo da radimo na dodatnom poboljšanju položaja Roma. Zahvalila bih se i Marini Babović, koja je bila, dakle, naša podrška i ujedno i partner gradu Pirotu i na svim poljima koje smo zajedno radili i zaista puno podršku pružila nam u realizaciji ovih projekata koje smo uspešno realizovali.